Pa, za pripremu riblje čorbe, kao što ste snimili i videli, najbitnija je sveža riba. E, onda dalje, uz neke naše finese i to sve, ništa, to nije velika tajna, odgovarajući začine i proporciju vode i ribe, dolazimo do dobre riblje čorbe. Nećemo reći najbolje, pošto svi kuje, uglavnom svi kuje na ovom području dobre riblje čorbe, tako da oko toga ne možemo raspraviti koje je najbolje. Pošto smo razmutili začine i stavili naše tajne sastojke, sada stavljamo ribu, obavezno stavljamo i glavu, posle ne serviramo. Pa, najbitnije je ribu dobro očistiti i lepo iseći. Onda na kraju, onda posle dodajemo, stavljamo je u začine i vodu i krećemo sa kuvanjem. Kuvamo je tradicionalno na drva, to je verovatno tajna naših uspeha, što se kuva na polju to je mnogo drugčije nego kada ide na butan i na... Imamo jedan određeni proces kada prvo vrih stavljamo papriku, posle toga kuvamo, ne tačno na minutažu, nego gledamo kada je gotova, kada se bude kompaktna i to je... Otprilike nekad to bude 35 minuta, nekad bude 30, nekad 40, to je sve relativna stvar. Od samog šarana može da se kuva čorba i mi često kuvamo od samog šarana, a bez njega ne može. Na našem ponoru ljudi kuvaju, prave i od bele ribe, čistaju i to sve, to su neke druge čorbe. Mi ovde pravimo šaransku čorbu i trenutno nije teško doći. Naiđu periodi kada ribe nema i kada je nestašica, onda uz pomoć naših prijatelja koji drže ribnjake i snalazimo, dođemo do kvalitetne ribe. Pa, vidite, testo ide uz paprikaše, a ove naše riblje čorbe su blizu paprikaša i onda, ajde, ide testo, ljudi volu da ide testo. Ovo je Vojvodina, ipak ovde se testo dosta koristi.